Zdravo Kristal, ponekad sam umorna od časova stepovanja, samo mi se stopala znoje i ne mogu više da izdržim. Pa, ne brini, skini cipele za step bez problema, ovo će te odvesti na masažu. Misliš li da je to dobra ideja, Kristal? Da, moja sestra. Oh, u redu. Eto ga, nadam se da možeš da me masiraš. Da, nadam se da ću ti izmasirati stopala, Mina. Lepa masaža, Kristal, hvala ti.